Možemo. Evo. Ja sam namestio. Alo, počeo sam stream. Napravite. Dobro, žeži. Alo, gledatelji, je meni šuj? Dođite. Sačekaj. Alo, nema se drati. Ne, još, nije još počeo zvanično stream. Evo, počeo zvanično stream. Alo, dođite. A ja pešam šuj, a ja pešam. Pusti. Idemo tu. A ne, ideš u zagrijavanje šuj. Ne. Jesi ono namestio zagrijavanje? Namestio sam fashion show. Pa ti se namestio fashion show. Čekaj. Ne, nećemo taj fashion show. Nećemo taj fashion show, idemo preko Battle Lab-a. Jer nas čuju. Ne, nego su luvi. Pa poslijem na tebe čuju koji se deriš kukom. Aha. Nice. Dođi u ovu mapu gdje smo mi. Ne. Dođi. Idemo preko Battle Lab-a. Ja nisam... Ajde jednu rundu. Ovo je glupo. Ajde Ačko, gledamo. Ne, gledamo koga ono izabere. A ja nemam brać kombo. Daj men. U, jaj. Ja. Opa, jaj, či šum. Ko ima bolji kombo? Ja imam loši. Samo staneš u tu kocu. Šomi. U, sviđa mi se šomi, ali... Požuri, imaš malo da voltaš. Ne, nisam ni voltao, jebio. A izgubio si poen, glup si, sad ćeš da. Pa nije biti, sve jedno ću dobiti srećim. S kim sam? Sa mnom. Ja šom je. Au. Pogledaj mi pikis, ono je, to je ovaj starter packa. Dobro, ovo je. Čekaj, ja ne mogu da imao sam, ne mogu da voltao. Za mene voltao. Bog, da, brate, ja bolj, ja. Ne složi ti si taj pikix. Pa ne znam, to je najbolje što ima kuku. Kažem Milošu. A. Pa to mi ne, to mi najviše slaže zova. Ski rendi mogu se. Šta je ovo? Šta mi je opet? Vodi je opet za mene. Neću, sad ćemo ko ima bolji den. Ja prosim. Miloš. Što? Šta ti imaš? I'm dance attack the sea. Wow, brat. Sad sam ja protivdače. Vjerovatno. Ne, ja sam sam. Ne, ja sam. Oh, I'm a get free. Orange Justice. Orange Justice. Volti mene, ovi će da plaćam. Nemoj! Pa nemoj! Kozi mene plaćam! A u kakvi ste me... Za mene nije nikovo. Aha! Ma jok je nije! Jasno. Ne seri! Lukas gubi. Ja ovdje gubim. Opa! Ja je Milo. Ko ima bolji glider? Stani se na ovo! Na to što? Suri, ne gubim, ovim je dobar. Čača, brat, iskreno. Biša mi se slaže. Oh, fuck you. Ja za tebe glasu, ona je za Daču, tako da. Spravljam se, bre, šlo mi najjači. Opa. Ja sam opet sam moguću. Čekaj. Moj se već vidio, a tako? Da. Ti mene zezraš, će ti za njega da je ovdje bariš? Realno, ne slažemo se, meni se više slaži. Ko je izglasao? Da njega da tebe. Jeboj. Dakle, svi znamo što sledi. Ja sam... Ko ja? Šta si uze našao? Ništa. Bombox? Ne. Jes. A šta si uze?
Sad je ovo čije je bolji dan. Vidi se i kod mene i kod svih. Sad ću da se njem ono kako izgleda. Ja da šande. Iskreno. Obojica se loše obol sam zadaču. Ne, slaža mi se više. Sjećam je u kojoj upori topla, a nije. Daj mene, ne. E, šta? Da ću ovolci iza mene. Ne, oću ja dobro prvi. Ne, neću to da. Luka ne dence ništa, tako da... Čekaj, na, ne! Evo ga, evo ga. Da. Dimo, ko je u top 3? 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 Ja sam treće mjesto. Ja sam prvo onda ako ste treći. Luka je treća, ajde dobro. Onda sam ja... Jede se! Jede se! Ja sam drugi. Ja sam prvi. A bude sve glupo, jako! Ajde, habaj se! Bo, kako pa se što se? Trio, hoću trio. Ajmo trio, livajte kreativno. Da. Ne, a igramo još jednom fashion show da ja, kako se zove, budem glavni, da. Ne. Da. Luka nema skinove, Luka ima samo jedan skin. To ovaj. Pa odatle mu. Šomi, kad dođe, give to mi Alexa, kad dođe zve jedne V-boxe, please me give the skin, please. Dobro. Borimo, nosam se u 1000 zvesa, evo, please. Oko. Či molim se ko boga. Ko imaš V-boxa? Imam 0 V-boxa. 0. Aj, bet ova, idemo fast show, sam se stream. Ja sam ti prvi viewer. Aj, sam se stream. Ne, aj se čekaj samo da vam ove... Stavi tri arena. Ne, stavi battle lab, tako. A ne igram, mi se tri arena. Ajde. Ne, aj, aj igramo jedan. Aj malo fast show, za što mi je stream. A ne, Luka, ja sam te zvao da igramo, što si takav? Pa malo mi si igra, fešo. A dobro, ne igram se, sorry. Evo, sad čekaj da uzmem drugi. Aj. Šta se radi? Ja ne čujem Miloša. Tu sam. Ej, jebe. Uzim svoj najjači kombo. Uzim svoj najgori kombo ili svoj najjači kombo? Najjači. Najjači kombo, brate, koliko imaš loše skinove, gadlji mi se žive. Nemoj, bura, zravo što si imao lepše skinove. Luka, skinuo sam BMX2, ha, na iPhone 8 može. Brže, brate. A mene smarilo to, brate. Jako smara, posle dužog vremena. Iskreno. Alo, sabite me na Twitchu. Kako se zoveš? Ja sam na YouTubeu. Ne, imam i Twitch sad. Radim, plaća se sub. Plaća se sub? Dobro, znači 5 euro. 5 dolara. Ja dobijem. Da, treba da mi platimo da bi ti dobio sub. Sub ili da ja dobijem 5 euro? Ne, ti dobiješ samo sub. A ti Twitch dobiješ. Ne dobiješ Twitch. Nije pola, ja mislim, ili tako nešto. Ne, jedan sub vredi 1 euro, pa, ali na svakih valjda 1000 subova dobiješ cenu svih polovera koliko ih imaš. 1000 svakih subova? A poloveri su free, brez. Ne, obrnu. Subscriberi su, ja mislim. Ne, sub je... Followeri su prigledi. Ovo si ono samo da praziš streamera. Da ono, da si bude ono...
kad on streama, da ti šalje našu aplikaciju. Idemo u Steami. Najdje. U Steami? Aha. Aj. Pa što sad skočio? Bukvalno. Pa bolje ću random. Ti si ne bockaš. Znači ovdje sleti bolje ti je. Ne, idemo ovdje s tim, sići ću. Posle 10 godina. Kad mi budemo već za karticu. Ne, ja sam sigurno. Vidi lama. Da, vi ste oni. Ne idete po lamu, idemo pravo s tim. A ja idem po lamu. Ne, Luka, kažem ti idemo u s... A neko će drugi ljudi po lamu. Ne. Neće, evo idu likovi u Steam i se podeš. Alo, teksture mi se nisu učitale. Sorry, jesu. Pa ne, zbog streama, zato mi se nisu učitale. Inače, kad igram, nisu učitali. A koliko ti košta kom? Koliko ti košta kom? Valjda 500-600 evra. Brože, kako igraš Fortnite za zombe? Šta? Odakle ti je komp? Iz koje godine? Iz koje godine? Šekam ga, šekam ga. Novi neki, valjda 2018. Brate, onda je okej, ali... Da, plus popust je 30%. A koja ti je grafička, matična i to sve? Ne, pojem. Sviću, biću, bracicu. Ima i ti ovdje. Moći sve da mi se software update, a? A jel imaš ono GT grafičku? Tipo ono 1650. A koju imaš? Otkud ja znam. Nisam otvarao komp. Ama, znaš koja je grafička? Ona je najbolja sad grafička, ona GX Sports. 20-20. Da, ona je 30-90. Da. To ima vrlo... A je 30-90 ili 30-80? Mislim da je 30-90. 30-90. Idem ja na lamu. Aj, bukvalno nema likova uopšte. Znam, ja sam ubio jednu. I niko nije ni uzao lamu, to je to. E, dođi u auto, dođi u auto. Dođite vi do mene, pa idemo na onaj slurp krak, iako meni ne treba. Ne treba. Mi trebamo u zonu da idemo. Pa znam, zato ajde dođi ti u zonu. Ali uđima im je lamu, Luka. Dobro, daj mi, spucaj mi bude igreka. Neću, ja ovo metal. Sam. Daj mi metal sam, prosi. Ne, daj mi tipa 150 sam. Ne, evo ti bud ako hoćeš, man. Evo dobro. A brzo kiška. Ajde, ja, daj meni da možem kiška. Ja možem najbolje. Ajde, dođi. Ne, Luka, dođi naš auto. Zato što je to najefikasniji auto svi. Znači, ovaj vrap je stvoren za ovaj skin, mogu se kladiti. Nemamo goriva, nađite mi gorivo. E, tu trebaš, čekaj. Pa ne, ne treba mi se. Ajde uznam ovaj trak, brać, ajde uznam, ali ne možem. Idemo ovamo da se napravo. Lećeš, brać. Ipak gorio. Čekajte me vi tu. Au, šit. Pazi, uj. Pa se šo mi pusa pižu. Da. Ja imam šok pegu, a ja ću napunim ovos. Ajde, puni ti. E, nemoj, imam ovdje novi auto, ima gore. A ne, ovaj, nemoj se vozi. Luka, ti? A noći! Sad čekaj, ja drop! Da, copyright. Ne verujem da će se copyright svoći. U, vidi 590. Moj.
Samo što ti tvoje, tvoje, tvoje. E, daj meni, alo. Ja ću što mi. Ja možem. Idemo na put. Kočina. Ja sam ovdje srednji najlošiji. Da, to tako. A ja sam najgore, duša. Da, pošto se tiče bodova, da. Pa dobro, ako toga budeš boli me kuriš. Ja imam sad 1000. Moj čas. Moj čest. Uzmi slobe. Nemojte! Ne! Nema ništa, su zelene. To mi treba. Ja. Ne mogu da izađem, pomaga. Fuck. Gaz do daske. Ajde, uđi u auto. Ne! Ajde. Ej, sipajte gorivo inače. Lik! Gdje? Ispod, evo ga. Ispod dole, ispod mosta je bre. A! Re, hitao me buro! Iži. Znači mi ga gdje je. Evo, ne. E, imam ovo. Pomagajte! Evo me. Čekaj. E, lik mi pomogu. Evo ga. Evo me. A ne, meca! Ne, meca. Jedan kape, ubi ga! Šejkaj! 22! What the fuck sam ja uro! Ja sam napravio, ne! Bazi! Meni na meni! Evo, dvojica na meni! Uj, moj zvrti! Jedan hitam 31! Pomozite mi! Ja hit, ja idem na jednog! Idemo ovaj, 20. Čekaj! Nemam ovog HP-a. A moraš se heal. Ne, ovaj... Ne! Ne! A što bun? A što ma? Što mi dolazi sa leđa? Što si kurva? Kako godno raspološ. Splašaj se, našao. Ma dobro, bro, pošto. Idi, našao mi meskove, ali nema meskove uopšte. Nijem, treba mi jesam džim, ja dvoje to mi treba. Splašaj se, bolje. Sorry, Luka. Ma uzeti... Ma ne, već samo me ribuci. Sada ću ti ovaj kalaš, može? Meni treba meca, ja nemam meca, ni malo. Imam ja, nije meca. Znači vam šta bi bilo za metale? Imam 12, znači imam jedan bil. Znam, samo kažu. Šta mi usrebi metkovi za ovaj SMG? Dobre, ja imam sad 1000 bodova. Splašaj se. Dođi do mene, idemo rebootiti i evo ti... Čekat ću tebe, Luka, za splašave. Biću teammate. Dobro, bunja za, moramo brzo onda uzvam. Ima tu kamion, ja mislim. Šta mi, nemoj farmaci bunje, daće ti dačno, brate, mas. Ajme se splašamo. Ma čekaj da ga rebootam, pa ćemo on... Ček šta u meni, da se vrati. U Big Shield, u stvari ne, popi ti, tebe više treba. Imam ja 5 splašava, tako. Čekaj. Daj mi prvo kaoš. I mečko ovdje. Evo. I evo ti zašao. Malo.
I za SM, evo ti za SM Trishu. Ne. Tam. A meni, brate. E, ajde se plašam. Sve plašam iz korisi. E, evo si mi kruz u mene, to je to. Brate, meni treba šotka. Imam ja tahtikal, ali samo jedan. Znači, idemo u auto, alo ste glupi, dođite... Pa je u auto. Brzo, brzo u auto, brzo. Evo da ozim. Nakijek ima čoga, napišite, najde. Ne, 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 eno ti ga... Eno ti je Emara. Ima kala što mu dao, ja njegov. Ne, nego ti kažu da ima Emara za tebe. Ma, ja imam kalaš njegov. Koji kalaš? Sliviš, nema veze. Ja imam stips. Čekaj. Sad čekaj, uzet ću bounty. Zona, aje. Opa, iza nas je. Neće mi skoči. Evo ga. Buraz! Ne, čekaj. Ajde. Kako ste vi? U, čest ima ispada. Možda dobijemo shotgun. A ne. Te! Šedaj. U, požuri. Ja ne mogu više, evo ga. Požuri, Luka. Nemoj da me udara. Koliko ima tu gaša u tome? Imam ja pola gasa, ajde požuri. A, dobio sam... Dobio sam SMG. Dobro, ajde sad mu dođi, Luka. Evo, evo. Evo pa ne mogu tako brzo jedući. Sad se ova mapa zna nešto. Bozi! Co? A, brate, ako budemo ovako neće ju zoriti pipati. Sad će mi plesu. A evo za jedno... Ovdje negde i onaj li... Da. Bliz, možda i u zoni. A u še ima ona samo, še ona samo? Ne znam, sad ćemo vidjeti. Likovi. Šar. Žuri, lokacija. Would you run from me, little girl? Da igramo to. Ovo je su. Tu su likovi bili. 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 Evo ga ovdje, u bušu. Nema nikog u bušu, ja sam u bušu. Evo ga lik, 100%, dođite. Kako što ne crne da pišuš? Ja nema mačiće, mači. Nije lik, ali mislim da sam... Evo ti plamat, Luka. Kusor, daj. To daj meni, da ja izim... Sve će ti da mace, Lukice. Čekaj, farmam, ja. Pazi, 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 puca. Daj, daj, daj mače, daj mače. Evo si ga taktikal. Ne, da upami šorži u ženčak. Ne znam, ajde dođi... Ajde, uđi ću u šorži ovaj puca. Daj mi samo mas, mas mi daj. Dođi, dođi, uđite u auto, idemo da bežimo od ovih, idemo negdje u zonu. Čekaj. Ajde, brzo, brzo! Uđi, evo uđi, popeš. Evo ga. Što mi, brzo? Što mi, uđi, uđi. Ajde, ajde, ajde. I u zonu na 250 vode, broć. I u zonu na 250 vode. Ne, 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 ne. Kaj će plejče? Ajde mu po toj, ajde mu. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Da, ostalo sam u kuću. Ovdje, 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 ne, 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 ovdje, metal, metal. Hej, ali daj mi bulje malo i metal i flaka. Ovo će napravljamo bukse. Vi niste vidjeli ovo? Šta? Pa. Čest, wow. Pa vidi, Luka, što si to uradio? Tamo, čest. Može mi daš maska? Što se ne lutaj? E, da, dođi, dođi. Evo ga ti malo vuda. Evo ga, žiži. Evo ti s... Okej, možeš malo metalo ili sigla. A potrošio sam, napravio sam vam 3 boksa, što hoćete tamo? A možeš sigla malo. Ajde, dođi. Eto, thank you. Ajde, napravimo i ovdje. Ne, ne,
Mislim, dok hoće, dobro. Ej, vi ću trošiti mace. Ne, ne, ne. Odeš, kažem ti ne troši mace. Ode kampu. Ne. I got brown and lemon. Nisi treba ovo, čekaj da napraviš, staviš kon, uradiš ovo i ovo, ovako, da pa se namara i možda gledaš kroz kon. Uradiš ovo. Brate, uđi ti u taj, ja ću ovaj onda. Kaži, jedi tad ti je kon. Tu izađi, to je kao. Ovako se igra pro game, u zoni su to to. Oooo, broće! Oooo! Streamovi, jel vidite vam? Streamovi, pokloni. Alo, ovo će biti... Ukona da vrištiš! Ovo su likovi na North East. Nemoj da opusti. Noe, noe! Zatiraju u zonu. Alo, pa onaj koga bounci je moje samo, broće, bukvalno. Na noe. Na noe, na... Opilike na nos versi, na nos versi. Evo je ovi likovi na... Ovo! Likovi se biju na 3. Ovo je koga bounci je moje legze samo na onim Icelandima. Da, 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 vidim. Ovdje samo bukvalno. Tamo. Ovdje. Ja pokušavam nekoga da hitam, riftovi. Nemoj, nemoj, nemoj. Puši. Kako se... Evo, riftovi su se i ovi. Dobro. Dobro, mi imamo bokseve ovdje. Likovi landaju iznad nas negdje. Evo nas u ovoj kući ovdje na 150. Znam, vidim. Lik leti, ovdje lik leti. Neko me bountio. A ne, to je... Ne, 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 pogrešno sam vidio. Bounty failed. Da, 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 nismo... Što? U kući tamo. O, eno i samo ljudi. Oni se bodu, brate, pucaju prazno. Čekaj, ja je spustim iz okolne. Vidim lika kroz prozor, viri, mogu da ga izlaziram, znaš kako. Mogu bi to da tome. A, kako još jedno. A, ne smiješ. Hit sam 28. Pa, brate, jel možeš luka? Aj, beži! A, jedan, samo srši bukvalno. Aj, beži! Šće bode, šta će mi zediti ovo, sad moram da... Likovi su pored nas! Ej, bukvalno dvojica na fildu otvorim! Ne pikaj, ne pikaj, ne, ne. Igraj, igraj pametno. Aj, gledamo fight. Imamo dropper, ali nećemo po njega, zato što će ovi likovi po njega. Pa, aj, mi čekamo drop. Likovi, ne, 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 čekamo ga ako padne blizu nosa, nikoga ne uzima. Dva dropa! Eno su likovi na onom tamo u Islandu. Ko naša, ko naša. Puš, puš. Sam je. Ne, ne, pa daj mi da editam igrice! Pa gdje ste? Pa neću mi edita! Ajde igrici! Okej. Liksi je hitan bio 50 nešto. 50? Kampajte. Kampajte, imate bokse. Ubi ga! Bravo kampajte! JAAA! 159! Sa smrljivim šaržom! Glupim! Govno jedno puški šarž. Kuraš moj. Jednog liksa sam skizu 105, bre. Smrljivi jebeli šarž! 158 u govom! Dereš toliko, da li si mentalno retardiran? Šta mi je u redu sa tobom? Ne znam. Neko siluje kevu, neko da se ubio neko u glupoj igrici. Da li si dečko retardiran? Idi kod doktora, ti neke lekove za smirenje. Imaš zeni, stotini je loše, znači. Dečko! Krimac solo od mene, budi siguran u to. E, da čujete? Da. Ne, glavi smo. Ja vas ne čujem. Ne čujem. Korije slušati. Ready. Ready.
dobra. A iskreno, Lukaš, zašto se deraš? Zašto si debil? A ne znam, ne biraš, ne znam zašto. Ali fali mi jako malo, znaš kako mi poena fali da dođem do 1100 poena? Koliko? 7. Ajde, ready, stavite. Lukaš, stavi ready. Miki! Dođi vidiš koliko mi fali. What the fuck? Aaaa, what the fuck? Šta ti je? Vi koliko mi fali. Meni se zgodio, bez upasi, play. Dobro, play red, onda. Šta bi vam redi, Miloš? Mihael, ti vidiš koliko mi fali? 7 poena. Ema, uspio sam u 4. diviziju. Ne, rekao ti juče da ću danas da uđem u 4. diviziju. Luka, hoćete li vi? Stavio sam ready! Miloše, nisi stavio. Miloše, nisi ready. E, sad jesi, dobro. Šta imam? Imam tematiku, 4 zadatka imam da završim likovno. Ne moraš, ne, nije 4, nego 3, ali ti ne radiš zadatke koje ona kaže, ti samo radiš one proste. Tek je 7, ja mislim sad do 9. Odigramo ovo, znači dođem... Da, odigramo ovo i onda idem... Da radimo ovo što imamo za školu. Never get free, man, put it stutter. She's gonna do when it's got an order. E, ocenjuj mi sve, ali samo nemoj backpack. Jamila, zašto si ti kupio toliko stvara? Samo si potrošio par, ono. Zato što mi se može. A kako ti imaš? A čekaj, kako? Jesi promenio skin, a? Da. Zašto nisi nemaš nešto malo skinu? Da. Sam kupovao battle passove, ali ja čuvam, uradim battle pass pa nekad potrošim na skin, ali nekad ne sam. Never get... Dećemo. Ajde. Vipping. Ne, ajde, možeš. Gde? Vipping. Znači su ti. Pogledaj mi sad backpack. Uz ovo likušu neš kako ide. Ne vidi mi se, ne, drugi style ovog. Ne, sad je dobar. Pogledaj, ne vidiš. Idem ka tebi, ali ne vidiš, daču. Zato sam uključio operaciju. Moja velika kuća je... Vidi ovo. Salty Towers, kaže moja kuća ti lendaš. Mislim, ti si stvarno nepismen. E, daj mi se pokrivo, ja sam htio da ih uzmem, daj mi. Nepisme, kaže. Uplavi sad. Ma daj meni nešto, moši pi. Dam ti ono usta, evo ti ovo. Šta, ribu? U tom, daj. A ne! Ej, yo, that's kinda sus. Not gonna lie. Ima neko heal za men. Imam mini. Daj mi daj, molim. Imam po svaku po mini. Opa, imam i ja mini. A ja onda daj ti Luka isto, ja nemam ništa. Imam samo AR i taktiku. Evo ti. Upolo imam SMG sus. Opa, želeni sas. Miloš, aj mi ti daj jedan mini. Pa da, sam ti. Imam i ja još jedan mini, daj se. To sam ti ja dropao, to jedan mini. A, ja mišljam da mi Luka baci. Never get free, meant to be stand out, but I'm gonna do my less blood in the water. Opa, pro fishing. Pets, tu imaš fishing hole.
Slurp. Slurp fiška. Upecu slurpija iz sezon, iz chapter 2, brat. Alo, ajme joj ceni kombo od 1 do 10. Nula, brat. Što? Challenge. Ne, ozbiljno da ću, ajde. Od 1 do 10. Ne, ne mi ceniš backpack. Backpack sam... Da, a nemoj backpack da mi ceniš. Da ti ne ocenjujem backpack. Pa iskreno kažem ti 3, zato što je to sve kupljeno kao bundle, a ne je poseban pickaxe. Ne, jeste! Poseban je pickaxe. A vidjet ću na primjer moj kombo, u mom kombu je sve kupljeno onako, ali posebno, nije iz istog kao... Pa nije, ovo je od Storma. Ovo je od Storma. Ovo je od Storma. Da, sve drugačije. Mene je jedna sedmica ako ne ocenjujemo backpack. Never get free, man to the star, oh, what you gonna do when it's lonely in the water? Try to get free, shine in the data, what you gonna do when it's blood in the water? Try to get free, shine in the data, what you gonna do when it's blood in the water? Shine in the water. I bought the freak and your son and your baba. What you gonna do when it's gone in the water? Dođi ti vamo. Ajde, ću ja dobiti tih. Koliko pojena već. Dođi ti vamo, alo. Sada čekaj da ubacam nešto. Izađi vamo. Sada, mama. Snajper sam upet. Žiži. Treba nekom snajper, pošto meni ne. A ja neću. Neću, ja nosim dva big shield. Aaaa, ajde meni. Likovi, likovi. Popi si jedan big zajiš. Ne, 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 gdje su likovi, ozbiljno? Da, da, da. Dva, kom, vidio sam ih. Dođite do mene. Ja sam ih vidio dvojcu. Dođite ovdje, ja farmam. Ja ću dođem do tebe ovdje. Evo, ja max full da budem. Da dođem do tebe šokvevama, da budem sigurniji. I... ne, potroši jedan wave i... Gde? Na mene. Čekaj, ti si gore. Ajde idemo kodače, idi kodače. Ja sam uzmem mece malo. Ja dolazim, ne znam, za luku. Hitam 3? Da idem. Hitam da. Paš, paš. Ne. Pa što nisi čekao mene za šokvi? Opušteno bre. Dolazim. Out sam, ali ne može. Hitam 20. Dva lika, dva lika, ja se šokvijam ka vama. Dođi, dođi. Pa mi smo dole odmah. Aj, sendajte, sendajte. Pazi, ne, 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 vide vas. Hitao sam ga i na dosta, hitao sam ga oko... Aj nek me pogodi, sorry brez. Bežite, bežite, samo u viping se vratite. Brate! Kako? Ajde pokazi. Ne, brate! Ne! Bili ga! Odjebi! Ja nemam jer. Odjebi, pičko. Imaš metkove za jer, što mi? Za? Za jer. Nemam, pa nemam jer. Mio, šokve ima. Da, ja sam te šokve ima. Dođite na ovu kuću, dođite ovdje. Nemo ga jer. Ajde mu zonu, bre. Ne, ne, saka, likovi, cel tier. I kod mene.
Mene hitali. Ja sam čovjek. Kako je bože? Kako? Neći ga, majčo. Neći ovo govno da igram. Što mi dođe da... Mrš! Mrš! On će lup lugas. Uca! Na, po me guza, naš! Po me lupne. Oj, sreko mi žoka. Ćemo da gubimo? Ne, ne, ne. Hoćeš? Ma kura, bre, ja uvijek hoću. Neću li... Neću li igram! U kovno! Neću li igram! Kura se ovaj gubi. Čuti, čuti, box. E, beži u zonu, beži u zonu, dođi. Ajde, idem. Možda ubijem lika. Beži, beži u... Uraniči, mi jebem ti mamu. 76! Bravo. A, nok. Kura za si jebem. Zvajte. Njen, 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 njen. Brzo, brzo. Lik je dead, ono. Imaš kod mene dva flofera. Flop, imam flofer. Gdje je onaj Fortnite kruz? Ja, ako ga sad ne obješ, ja imam 1097. Nice. Fali ti 3 pojena. Da, a ja moram sad da ugasim, moram da radim domać. Koliko sam ja killova dobio i nis... ...lupa igrač. Koj kurac, jebem ti manju. Ja moram da imam ranj domaći, pa tako da možda moj brat bude igrao, ne verujem. Ajde, znači, ajde ja i ti da li igramo još jednu, pa idem. Što ja i ti? Šta, ne sa Milošom? Ne. Pa vidiš da ide? Da, ja idem, ako hoćeš da igraš sa Mihajlom, ne znam, brate. Dobra, ćao. Ne, nećemo, nećemo. Ko je ovaj manj? Djoga, gde si? Gde si, Djoga? Alo. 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 Alo, pravim fashion show. Ko je ubio? Ajme da igram pa. Ja. Alo, igram pravim fashion show, imam kanal. YouTube. Kako zoveš? Znači sve veliko, Xiaomi, odvojeno HD. Xiaomi, sve veliko, odvojeno HD. I ti je, što ti? Dobro. Among Us ličice. Ale, Xiaomi! Čekaj, Xiaomi, Mihajlo, jesi ti oni sa bratom mali? Da. Au, a koliko imaš pratija sa... 25! Gde si, Luka? Luka. Snijem fashion show, stream. Ne. Sa manji, molim te. Okej. Mihajlo će sad igra, verovatno. Neće ni on da igra. Neće ni on. Sad, zove me Djoga. Da prihvatim. Ne, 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 ne. Hoću ti mi. Ne. Sorry, ja ne mogu da igram. Dobro. Ajde, ćao. Poz, ljudi. Veliki poz.